100 villagera ima da preživljava na ovom ovde vulkanskom ostrvu. Ali, svakog minuta ima da se desi neka vremenska nepogoda. I zato će ovi villageri da volontiraju za ovaj posao, jel tako villageri? Prvo što ćemo da uradimo na ovom ostrvu je... O, brate, čim sam okrenuo leđa, oni beže. Samo da znate, prva vremenska nepogoda je u moru. O, brate, mili, šta se desilo s ovim villagerima? Gle, kako hoće da me izgube u šumi, e pa, oni ne znaju da je sljedeća vremenska nepogoda baš ovde gde su oni. O, ha, jel sam vam rekao da ne možete da mi pobegnete, villageri? Radite to, villageri, ej, izgleda da će da sagrade zajedno kuću, odlično. Ajde vidimo šta oni rade unutra, čuje se neka buka, gleda šta rade oni. Prave ladnu žurku. Najveći grom ikada, kao što možete da čujete oluju. O, lele, brate, šta se dešava ovde?